Kako vi procenjujete dosadašnje rezultate gradskog odbora Srpskog pokreta obnove u Subotici? Ja sam potpredsednik Srpskog pokreta obnove i predsednik pokrajinskog odbora, tako da u kontaktu sam stalno sa našim ljudima na terenu i mogu da kažem da je odbor u Subotici jedan od odbora koji se jako dobro oporavio. Posle 2000. godine, evo, uspeli smo i posle 22 godine prvi put da imamo odbornike, da budemo parlamentarno zastupljeni u lokalnom parlamentu, što je naravno izuzetno važno svakoj političkoj partiji koja želi da pokaže svoje programsko opredeljenje i koja želi da pokaže ideje za koje se zalaže. Tako da, sa te strane mogu naravno da budem zadovoljan. Verujem da je to samo jedna inicijalna kapsula za sve ono što će se dešavati u budućnosti, da smo napravili dobre temelje, ne samo u Subotici, nego i celoj Vojvodini i da će ti rezultati naravno biti sve bolje. U vreme Miloševića ste slovili za partiju koja sigurno vodi tadašnju Jugoslaviju u rat, kao nacionalistička, mislim, stranka sa nacionalnim predznakom, pardon. Koliko vam je to donelo štete? Pa to je sad vrlo teško proceniti. Ja mogu da kažem kako mi sebe vidimo. Mi vidimo sebe kao partiju desnog umerenog centra, jesmo nacionalno predeljeni, ali kao i svaki Francuz, Englez, svaki onaj čovek koji živi u svojoj zemlji, koji voli svoju zemlju. Naravno da nismo šovinisti, uvek smo dizali glas protiv toga. Mnogi to nisu mogli da shvate kada vide da je neko nacionalno predeljen, a da se žestoko bori protiv šovinizma, ratova i svega onog lošeg i zla koje nam je donale godine koje su iza nas, i to ne mislim samo na 90. godine, onda ljudi jednostavno ne znaju to kako da objasne, pa to pokušaju da predstave ili nedosledošću ili nečim što ste pokušali da promenite u toku svog političnog delovanja. Mislim da je Srpski pokret obnove uvek bio dosledan, da je uvek bio na onoj strani koja je štitila slabije, a borila se protiv jačih od sebe. Nažalost, danas smo stranka koja nema veliki procenat glasova, ali ono što se radi u poslednjih nekoliko godina i veliki priliv mladih ljudi koji dolaze u stranku nam garantuju da ova, da kažem, moderna desnica, moderna desničarska ideologija koju imaju sve prozapadne, da kažem, zemlje, one koje su za Evropsku uniju, je nešto što Srpski pokret obnove odvaja od ovog, da kažem, političke ponude, političkog švedskog stola kojeg imamo danas u Srbiji, i ja verujem da naše vreme tek dolazi. Da ste nakon 9. marta 1991. kojim slučajem preuzeli vlast, kako bi danas izgledao problem sa Kosovom, da li bi ga bilo i na koji način bi bio rešen? Jako je to teško predvideti, jer problem Kosova ne datira od 90. godina, on datira mnogo ranije i mnogo je loših poteza povučeno na Kosovu. Mislim da bi ipak stvari se naravno kretale u jednom pozitivnijem smeru. Verujem da do ratova ne bi došlo, verujem da bi problem Kosova, kada je to još moglo da se rešava, rešavao se naravno mirnim putem. I ono što sam siguran, to je da Srbija ne bi bila jedina zemlja koja je bombardovana posle Drugog svetskog rata. Jer Srpski pokret obnove to nikad ne bi dozvolio. Navršilo se 10 godina od ubistva premijera Zorana Đinđića. Kako vi procenjujete taj period koji je prošao? Kako procenjujete očekivanja ljudi koja su bila 5. oktobra i do današnjih dana? Pa ja ne mogu samo taj period odvojim od dana kada je, nažalost, ubijen premijer Zoran Đinđić. Ja mislim da i te 3 godine kada je on bio premijer se nije puno promenilo. Mislim da je tada bila najzrelija, da kažem, svest ljudi za promenama i da smo imali najveću podršku Evropske unije. Mislim da su svi zajedno, koji su tada bili dosti, koji su uspeli da pobede Slobodana Miloševića, proćerdali jedno veliko poverenje građana i sva obećanja koja su data su bukvalno preko noći pala u vodu. Naravno, ako tome dodamo i našu staru zlu kobu o podeljenosti naše, kako smo uvek i bili, što se moglo videti posle 2000. godine, to nas je, da kažem, to je dodatne probleme donelo i mislim da je sve ono što se dešavalo posle ubistva Zorana Đinđića u stvari posledica jedne neorganizacije i neimanja strategije posle 2000. godine, osim strategije samo da se sruši Milošević. Upravo tu vidim da je najveća šansa, da je šansa da se to moglo ispraviti je ta da je Srpski pokret obnove bio deo DOS-a i mislim da bi situacija bila sasvim drugačija, da jer je Srpski pokret obnove u tom momentu imao, da kažem, i veliki autoritet i sam Vuk Drašković i Srpski pokret obnove, i da bi se stvari malo drugačije razvijale, bar kada je u pitanju
i evropski put Srbije i čišćenje prepreka na tom evropskom putu. Jer je Zoran Đinđić i Vojislav Koštunica, koji su tada, da kažem, čije su partije u tom momentu da izrasle kao partije vodećih partija u tom DOS-u, su morali da prave jako velike kompromise sa malim liderima kojih je bilo puno. Mnogi od njih su još kako bili uprljani za vreme Slobodana Miloševića, mnogi od njih su koketirali, pa bi se usudio reći, i DS i DSS sa raznim kriminalnim miljeom. I upravo to je uticalo da možda čak i da dođe do ubistva premijera, ali sasvim sigurno da se uspori evropski put Srbije. Voleo bih da čujem i vaše mišljenje vezano za ravnopravnost nacionalnih zajednica u Srbiji, posebno u Vojvodini. Da li se ona ogleda kroz natpise na autobusima? Ja dolazim iz Sombora i tako sam i učen da poštujem različitosti. Ja imam najboljih prijatelja i Mađara i Hrvata i svih nacija. Jednostavno ne mogu drugačije se ponašati na političkoj stranci. Mislim da je Vojvodina ipak uspela da sačuva visok stepen dobrih odnosa većinskog stanovništva sa nacionalnim manjinama. Čak bi se usudio reći možda i najbolji u okruženju. Svaka situacija sasvim sigurno nije ni u Mađarskoj, ni u, pogotovo ne u Hrvatskoj, a mislim ni u Rumuniji. Naravno da su ovi ratovi ostavili traga, ali mislim da je Vojvodina ipak pokazala da je to jedna homogena sredina gde ljudi više gledaju kakav je ko čoveka, ne ko je kakve nacije. Ovo što ste sada spomenuli su, da kažem, prolazni efekti više politikanstva nego nečega što bi trebalo da bude prava prednja međunacionalnim odnosima u Srbiji. Što zamerate uopšte na političkoj sceni u Srbiji? Koliko ima populizma, koliko ima zaista iskrenih namera? A populizam i demagogija su nas i doveli do ove situacije da posle 2000. godine mi ne možemo da primirišemo još uvijek Evropskoj uniji, da još nemamo ni početak pregovora sa Evropskom unijom. Populizam, demagogija i politika koja se zasniva na istraživanju javnog mnjenja je nešto što možda može da vam donese određeni procenat kada je pitanje biračko telo, ali sasvim sigurno ne može da vam da šansu da ostavite dubok trag kada je u pitanju kvalitetan rad na čelu državnih institucija. Nažalost, sve stranke od 2000. godine, a posebno od 90. godina koje su imale vlast, su populistički vodili ovu zemlju. Pobedonosno smo izlazili, išli iz poraza u poraz. Stalno smo stvari predstavljali onakvima kakve one nisu. I nažalost, došli smo u jednu situaciju da kad pogledamo unazad, prošlo je jako puno godina, a efekat je vrlo mali. Mislim da je došlo vreme hrabrih lidera, da je došlo vreme ljudi koji će morati da građanima kažu istinu, da kažu istinu iako ona boli i da pokrenu neke konkretne poteze koje će im u bliskoj budućnosti možda i uzeti jedan deo biračkog tela, ali sam sasvim siguran da će Srbiju pogurati brže ka Evropskoj uniji i dugoročno gledano te lidere istaći kao ljude koji su napravili veliki zaokret kada je u pitanju ne samo evropski put Srbije, nego i boljitak svih građana. Dobar deo, u stvari, jedan deo vašeg članstva je izrazio negodovanje priključivanju preokretu. Šta se desilo posle toga, kako izgledaju vaši redovi, koliko je u njima mladih ljudi? Pa ja mogu da kažem da je to bila neka vrsta tehničke koalicije. Mi i LDP smo vrlo različite stranke, ali smo se potpuno složni kada je u pitanju upravo ta istina koju građanima treba reći i kada je u pitanju evropsko opredeljenje. Mi evropski put Srbije vidimo potpuno identično i to je bilo moment koji nas je spojio. Mislili smo da je ova kampanja kada ljudima konačno treba reći šta mora da se uradi, kada je u pitanju Kosovo i kada je u pitanju odnos, sami ste rekli, međunacionalni odnos i kada je u pitanju odnos prema našim susedima. I žao mi je što građani, nažalost, još uvek vole da slušaju mnogo više laž nego istinu, što se pokazalo i na ovim izborima. Srpski pokret obnove će naravno i posle ovih izbora i nadalje nastaviti tako da se ponaša, bez obzira što više nismo u koaliciji s LDP-om ni na jednom nivou, osim na nekim lokalnim nivoima. I verujem da će ipak vreme koje dolazi potvrditi da je istina lekovita, ali samo ako je svi prihvatimo, a ne samo ako je prihvataju oni koji imaju koristi od nje. Kako bi izgledala Srbija kao monarhija? Sasvim sam siguran da ove 23 godina, da ne govorim o periodu komunizma, da smo probali sve i da smo se jako loše prošli. Jedan moj prijatelj reče, probali smo jako puno lekova, ali smo i dalje bolesni. Ja sam po opredeljenju monarhista, dolazim iz monarhističke porodice i sasvim je logično da verujem da je to najbolje uređenje države. Mislim da čak i ako neko to ne osjeća srcem, može da
vrlo lako izanalizira sve ono što nam je ova republika i ovi predsjednički izbori do sada, od Šećerovskog pa napred, unazad, donalo ovoj Srbiji, koliko je tu licemerija, koliko je tu bilo trošenja novaca, koliko je bilo praznih priča. Ja verujem da je ustavna parlamentarna monarhija gde bi prestolonaslanik kralj bio samo jedna individua koja bi pokušala da ujedini ovaj razjedinjeni, dugo godina razjedinjen narod, nešto što bi ovu Srbiju, što ovoj Srbiji moglo da pomogne. I na kraju krajeva, naša kraljevska porodica ima jako dobre veze sa najvećim kraljevskim porodicama u svetu. Ja verujem da bi to bila prečica i do nekog boljeg života, pogotovo kada su u pitanju strane investicije. A kada je u pitanju ugled Srbije? O tome ne treba trošiti reči. Srbija je najbolje funkcionisala kada je bila kraljevina i najveće rezultate imala tada. Najviše umnih ljudi smo imali. Podsjetiću samo na kneza Pavla i mnoge druge koje je komunistički sistem osudio i, nažalost, sve te koji su tako razmišljali pokušao da potera u stranu. Ja verujem da će doći vreme kada će se ceniti razmišljanja takvih ljudi i o njihova dela, ali stalno moramo razgovarati s ljudima. Nažalost, vrlo je malo onih koji žele istinu da govore i kada je u pitanju naša istorija i kada su u pitanju nerešivi problemi iz te istorije, jer ako te probleme ne rešimo, oni će se nama ponavljati u budućnosti. Mislim da je komunističko nasleđe najkrivije za sve ovo što nam se dešava i dok ne budemo stavili tačku na to komunističko nasleđe, verujem da Srbija neće moći da ide dalje.